Pozdrav svima, dobrodošli na kanal Football Star. Vi koji ste pratili moja dva poslednja videa, znate da sam na godišnjem odmoru, na Zlatiboru i otud ovaj prizor. Inače, ja se nalazim u kuhinji, u jednom apartmanu, snimamo pod posebnim uslovima, ali to nije bitno. Bitno je da danas selektor Ljubiša Tumaković saopštio spisak igrača na koje računa u naredna dva meča. I ono što je možda još bitnije jeste da je zajednica Superligaša donela predlog o povećanju broja stranaca. Idemo polako, prvo intro, dispoštujemo proceduru, pa onda krećemo lagano. I eto, najbitnija informacija jeste da je održan taj sastanak Superligaša Srbije. Zasenilo je bukvalno selektorov spisak. Sećam se, kada je prošli put Ljubiša Tumbaković saopštio spisak igrača, vas sigurno 10-15 mi je poslalo privatnu poruku, što na Instagramu, što na Fejsu, da me pitaju šta mislim o tome. Sada samo jedno pitanje, Bate Desi, kanal koji ja već par puta spominjem, me je jedini pitao i rekao u stvari da čeka ovaj video, ali zato pitanja o predlogu koja je zajednica Superligaša donela je stiglo jako puno, ja mislim jedno dvadesetak, nisam stigao na sve ni da odgovorim, i ono što je meni tu zaista interesantno jeste da ste vi imali neverovatne informacije. Znači, pitanja su bila od toga šta misliš da je Zvezdi odobreno 8 stranaca, pa onda je bilo šta misliš o 8 stranaca i tako, neka pitanja koja verovatno dolaze iz nekih krugova koje su bliske Partizanu, odnosno, pardon, izvinjam se, Zvezdi pre svega, a i Partizanu ostalom, i nekako tih, što ja kažem, forumaških informacija. Ja uglavnom pokušavam da se fokusiram na one zvanične informacije, nešto što je Fudbalski savez, odnosno zajednica Superligaša objavila, i ono što su klubovi u stvari objavili, pa ćemo tako krenuti polako. Ajde samo malo da pogledamo šta je to ključno. Znači, evo kažemo, zajednica predložila, FSS odlučuje, znači prvo i osnovno, apsolutno ništa nije doneto i ništa još nije zvanično, tako da, znači, zvanično podnetna inicijativa za povećanje broja stranaca. Znači, ovo je jedino zašto treba da se uhvatimo. Da, ok, možemo sada mi da pričamo da li tu hoće Zvezda, hoće Partizan ovo, sada ćemo da pokušamo da sagledamo činjenično stanje i da vidimo šta je to u stvari sada posredi. Prvo i osnovno, znači, da, Crvena Zvezda je podnela zahtev da se poveća broj stranaca. Znači, niko nije rekao da su tu u pitanju 8 stranaca. Možda Zvezda to želi, možda stvarno u tom nekom predlogu to i stoji, ali ono što je zvanično jeste da se za sada razmatra da se uopšte poveća ili ne poveća broj stranaca. Takođe, u tom nekom zahtevu stoji i da se igrači iz Evropske unije računaju kao domaći igrači. Tako reći, bukvalno bi moglo da se desi ono što se dešava u većini evropskih liga, ako čak i ostane 4 igrača, 4 stranca kao što je pravilo sada, i ako se dozvoli igračima iz Evropske unije da igraju kod nas kao domaći igrači, to bi otprilike značilo da je gotovo neograničen broj stranaca. Zašto? Zato što imamo, samo pogledajte engleske klubove, pogledajte italijanske klubove, gde bukvalno imate svega par igrača sa nacionalnim grbom, a da su većina ovih igrača ostalih stranci. Jer, pazite, ukoliko se desi da se samo izglasa taj podatak da mogu da se koriste igrači iz Evropske unije kao domaći igrači, to će značiti da 60-70% Afrikanaca će moći da igra kod nas kao domaći igrač. Zašto? Zato što oni većina imaju pasoše iz Francuske i onda bi tako mogli da igraju kod nas. Mi smo kao potpisali neki zahtev o pridruživanju Evropskoj uniji, ja to ne znam, to je vjerojatno nešto politički, pretpostavljam, pošto nisam upućen u to, ne vjerujem da je Savez nešto potpisao, i na osnovu toga vjerojatno mi kao hoćemo da dozvolimo te strance. E sada, tu se vode dva pitanja. Kao i svako pravilo, i ovo pravilo ima dva lica. Jedno lice, ono najgore, jeste da naši mladi igrači neće igrati. Imamo situaciju da Asano igra, da ne igra mladi Stevanović. Imamo situaciju i sa veznim redom Crvene Zvezde. Vidimo, sada je tek Vulić krenuo da igra. Tomane igra kao rezervu Crvenoj Zvezdi. Jovelić je otišao. Tako da, to su te neke loše strane našeg, odnosno tih donošenja stranaca, sve više i više. Druga stvar, moglo bi da bude dobro što će, recimo, timovi koji imaju novca, Zvezda i Partizan, može čak i Vojvodina i još neki drugi klubovi, moći sebi da priušte više tih igrača, znači moći da dovedu neke igrače koji do sad nisu mogli, i pre svega da naprave neki tim za Evropu. Što se tiče mladih igrača, to može da bude čak i dobro za njih,
Ukoliko se recimo donese još neka odredba koja bi možda motivisala mlade igrače da idu na pozajmice u druge klubove, znači da Zvezda i Partizan pre svega, mislim najviše na njih, svoje mlade igrače daju na kaljenje u druge klubove, superligaške klubove, pa bi time možda liga mogla da bude jača. Kažem, možda, ja sam totalno protiv tog pravila, mislim da ova četiri stranca, ok, eventualno ajde, možda da se poveća na pet igrača stranih, to bi možda bilo možda onako i najkorektnije i možda bi bilo najbolje onako u ovoj nekoj u ovom nekom prepucavanju Zvezda Partizan, jer je Partizan bio protiv tog zakona. Inače, 30 glasova je bilo, od toga 27 glasova je bilo u korist Crvene Zvezde, koji su za povećanje stranaca, a tri, znači Partizan i još dva kluba su glasala protiv. Znači, oni su glasali da li ovo uopšte ide na dalju ovaj raspravu. Tako da Fudbalski savez Srbije će odlučiti da li će ovo proći ili neće. Znam da će dosta vas sad reći, pa da, Fudbalski savez naravno da će odlučiti, naravno da će to doneti i to je otprilike to. Imamo još sad tu neku situaciju, ajde čisto da pogledate to prepucavanje između vodećih čelnika Crvene Zvezde i Partizana. Vezura je rekao da ga je Terzić vređao, pretio i pokušao fizički da se obračuna sa njim. S druge strane, Terzić je to rekao da nije tačno i da u principu je šta se dešavalo, koliko sam uspio da saznam, dešavalo se prepirka ko je dobio više para od države. Zamislite sada, tu sedi 4-5 klubova, ne znam koliko je klubova to jest predsjednika klubova učestvovalo na ovoj skupštini i to su klubovi iz Super Lige Srbije i Prve Lige Srbije i sad tu sede i gledaju Zvezdu i Partizan kako se raspravljaju ko je dobio više para od države. Jedna velika sramota za oba kluba, znači uopšte neću da kažem ko je tu pravu, ko nije u pravu, oni svoje pokazuju i mislim da su medijima i predstavnici Crvene Zvezde i Partizana odavno pokazali svoja lica. Neću još da ulazim ko je dobio više para, jer vidim da je Partizan sada objavio kako je dobio nekih 7,5 miliona za zadnjih 8 godina. Sad vi procenite da li je to puno ili malo, ali zamislite jedan mali ili prosečan klub Super Lige ili Prve Lige da dobije samo jedan deo tog novca, koliko bi to bilo dobro. Tako da mi je jako neokusna ta rasprava, užasna mi je zaista, ne znam šta da kažem, šta god je tačno, nešto je tačno. Ja se izvinjavam, malo mi je grlo promuklo od izvrovatno od hladnog vazduha, pa moram malo čaja popiti. Sve u svemu, veliki, veliki problem za našu ligu, koja u isto vreme možda doživljava najveću rapsodiju, jer imamo redovne učesnike u Ligi šampiona i Ligi Evrope, s druge strane, rasprava nikad jača, umjesto da ćute, da uzmu tu lovu koju dobiju, neka dobiju jedni više, neka drugi, u zavisnosti od perioda, to svi vrlo dobro znate, ne, sad kreće rasprava, bože moj, sad kao, ne znam, jedni su kao pozitivni, drugi, jedni su kao đavo, drugi su anđeo, pa se smenjuju ko je đavo, zaista, zaista neukusno. Da se vratim, znači, ovom zakonu, predlog zakona, ide na izglasavanje. Sve o svemu, i da se sutra donese taj zakon, on kreće tek od sledeće sezone. Znači, bio bi to neverovatan presedan na koji bi čak i UEFA reagovala da se to sada u toku sezone dozvoli. Tako da, budite sigurni da kad god se to donese, taj zakon, da on neće početi da se primenjuje pre početka sledeće sezone. Tako da, što se tiče ove sezone, četiri stranca, kraj, završena priča. Šta će biti dalje, ne znam. Ja se najiskrenije nadam da će oni odbiti taj predlog i da će ostati četiri stranca, eventualno kažem pet. Ono, igrači iz Evropske unije, to je katastrofa. Zašto? Zato što da dovlačimo šljam iz Evropske unije, znači bukvalno ću da kažem šljam, to su igrači koji ne mogu da nađu angažman nigde, ne mogu da nađu ni u Ukrajini, ne mogu da nađu ni u Belgiji, u Austriji, u Švajcarskoj, i oni će da dođu kod nas. Zamislite kakav će to tip igrača da dođe. Ok, Marin je došao zato što ima korene, zato što ovdje igra. Asano je doveden zato što nije mogao nigde da dobije pasoš Evropske unije. Ali zamislite sada Italijana da dođe da igra kod nas. Kakav Italijan bi došao da igra u našoj ligi? Tako da sam potpuno protiv toga. Bolje i 8 stranaca, samo da se ovo pravilo Evropske unije nikako ne dovede kod nas. Idemo dalje da se vratimo na prava fudbalska pitanja. Znači ovde, nažalost, ovo jeste fudbalsko pitanje, ali nažalost više onako trač partija nego što je ovaj pitanje. Idemo na spisak selektora Tumbakovića za naredna dva meča. Samo da pogledamo, to su Paragvaj, ako se ne varam. Igraće se u Kruševcu, da, to je to sa Paragvajem u Kruševcu i igra se kvalifikaciona utakmica protiv Litvanije u Viljnusu. Jako mi teško idu ovi, da uzmiš malo čaja. Tako da vidimo, ajde prvo da pređemo spisak pa ćemo onda malo prokomentarisati. Marko Dmitrović, Predrag Rajković, Boris Radunović, bez nekih preteranih izmena, Nemanja Miletić, evo tražili ste Miletića, tu je popularni Ćela, Marko Gobeljić, Kolarov, Mladenović, Milenković, Maksimović, Mitrović i Milunović. Milunović
novi igrač kod Tumbakovića uz Miletića, Luka Milivojević, Nemanja Maksimović, Saša Lukić, Nemanja Gudelj, još jedan povratnik, Mijat Gaćinović, Filip Kostić, Nemanja Radonjić, Dušan Tadić, Adam Ljajić, Sergej Milinković-Savić. Milinković-Savić koji još uvek nema gol u reprezentaciji, a koji je u sjajnoj formi i definitivno očekujem da on u ove dve utakmice postigne pogodak. U napadu Milan Pavkov, Aleksandar Mitrović i Andrija Pavlović. Andrija Pavlović, povratnik takođe, vidimo pet mečeva je odigrao, više čak i od Pavkova. Sada ćemo da vidimo kako će on se uklopiti ovde. Prošli put kada sam radio klip o reprezentaciji, bukvalno sam pričao koga bi mogli, koga ne bi mogli da dovode. Sada to neću raditi iz prostog razloga. Tumbaković je na konferenciji za štampu rekao jednu vrlo interesantnu stvar, to je da on ima nekih 50-ak igrača koje gleda i od kojih planira da napravi ekipu. Ono što sam ja iz tog njegovog intervjua shvatio jeste da on želi svim silama da se plasira na evropsko prvenstvo. Kada sam pričao prošli put o našem spisku, pričao sam da bi trebalo možda podmladiti igrače, pozvati neke baš mlade igrače, možda iz mlade reprezentacije, međutim, sada je jasno šta Tumbaković želi. I mislim da je to najbitnije od svega, da selektor pre svega zna šta želi. On želi da pronađe najbolje igrače koje Srbija trenutno ima, i da od njih napravi jednu homogenu celinu, da napravi jedan dobar tim koji će verovatno kroz kvalifikacije, odnosno kroz baraž Liga nacije, pokušati da se plasira na evropsko prvenstvo. To je jasno kao dan, ima Paragvaj, sada Litvaniju, posle još, ako se ne varam, posle toga još tri meča, minimum ako ne i četiri, mislim da će biti tu još jedan prijateljski meč, i da pokuša u tim mečevima da napravi najjaču moguću ekipu. I pozdravljam tu njegovu odluku, mislim da je to skroz ok, jer ako ćemo da gledamo nekako logično, i nećeš u sred nekih kvalifikacija da podmlađuješ ekipu, i to je Tumbaković lepo uradio, naravno stručan je, iskusan Vuk, tako da ne treba to puno čuditi, a onda znači eventualno neko podmlađivanje, možda u sledećem ciklusu za svetsko prvenstvo. Ja se izvinjam. Tako da, otprilike, to je to. Sada, da li on treba da zove ovog ili nije treba da zove ovog, to je sad veliki znak pitanja. On će verovatno na treninzima pokušati da skutira Miletića, imamo tu Milunovića i ovog mladog napadača, u stvari nije baš ni mlad, daleko je mlad, ali je ovaj iskusan igrač, znači Andrija Pavlović. Što se tiče još nekih igrača koje je on spominjao, tu se pominje i Aleksić koji je dosta dobar u Turskoj, postiže golove i on je recimo na spisku, i prokomentarisao je još igrača Partizana, samo da pogledam, mislim da je mladog, nemojte mi zameriti, ja sam pročitao ali sam zaboravio, da kaže 24 igrača je dobio, ajde čisto i vi da vidite šta je rekao, mada pretpostavljam da ste svi vi već ovo pogledali, ja samo da se malo pogledam šta je tačno rekao. Da, ovaj spisak nastavljen selektora procesa, da se upoznamo i sa nekim igračima kojeg do sada nije bilo. Želimo da kroz trenažni proces vidimo kakve su mogućnosti futbolera, kao što su Milunović, Miletić, Gobeljić. Želimo da im damo šansu da bismo videli koliko možemo da ih koristimo. To je to, samo da vidimo, fali mi još taj jedan igrač, kaže Daniel Aleksić, vratio se u Tursku, tako da od njega očekuje da se da se fokusira, kaže 60 igrača koje redovno pratimo, čije igre svake nedelje analiziramo, pominjao da pozove i nekoliko mlađih igrača, da, Strahinja Pavlović, ne znam kako sam zaboravio na njega, mislim, jedan je od ključnih igrača Partizana. Pavlović, gomile vas je govorilo zašto Pavlović ne igra, evo sada ste dobili i odgovor od Tumbakovića, on treba da igra za mladu reprezentaciju i u svakom slučaju za tog mladog momka je bolje da odigra 90 minuta ili 180 za mladu reprezentaciju nego da odigra 30 minuta za A selekciju. I tu mislim da opet Tumbaković dobro uradio, Pavlović je neizbežno u nekim narednim mečevima će biti debitant, tako da eto, ne žuri se sa njim, ne žuri se sa mladim igračima, verovatno će i kod sledećeg pozivanja biti bar 3-4 nova igrača, možda je čak Tumbaković mogao i još više igrača novih da pozove, jer ako pogledamo da su tu Milinković, Savić i Tadić, pretpostavljam da će Tadić bar u jednoj utakmici sedeti na klupi, a da će Milinković-Savić dobiti priliku zato što pre svega je u fantastičnoj formi, imao sada i asistenciju i pogodak u zadnjem meču, tako da on bi mogao da bude taj neki prednji vezni, to nešto što Tadić igra, pa da vidimo koliko tu dobijamo sa jednima, koliko sa drugim, i da Tumbaković možda tu iznese neku priču i da tu nađe neku širinu naše reprezentacije. Tako da kažem, ne idemo neku detaljnu analizu, jer bukvalno ovaj spisak ne znači ništa, sledeći će biti verovatno opet izmenjen.
Tumbaković šara, traži igrače, traži dobitnu kombinaciju kako bi se plasirali na evropsko prvenstvo. Ja sam optimista, više vas me pitalo šta mislim o tome, da, mislim da ćemo se plasirati, ne vidim zašto ne bi, tako da eto, to je otprilike to, nastavljamo da pratimo reprezentaciju i da vidimo koliko možemo da uradimo. Ono što vas očekuje još ove nedelje jeste Crvena zvezda i Partizan, odnosno njihovi mečevi u Ligi šampiona, odnosno Ligi Evrope, tako da ostanite u moj kanal, ukoliko vas sve to zanima, jedan subscribe, ajde to nisam pustio da vidite, evo ga, subscribe, tako da zapratite moj kanal, pa onda se vidimo u nekim drugim emisijama. Hvala vam puno na gledanju, sledeći put se vidimo iz studija, pozdrav!